Dobar dan. Evo lepih vesti. Dešava se ono što smo očekivali. Ozvaničeno je da ćemo sledeće godine gledati film Pored nas. Posle izuzetno uspešnog ostvarenja Stevana Filipovića Pored mene, odmah su počela nagađanja hoće li biti tog nastavka. Publika se vezala za junake i njihove priče. Poruka je bila više nego jaka, a to očekujemo i od ovog sledećeg. U tri tačke danas Stevan Filipović i Slaven Došlo. Zdravo, dobrodošli. Hvala. Ti već veteran ovde, ali drago mi je što si tu, zato što uvek imamo tu jednu kopču koja se kroz sve razgovore provlače, a to je mladi, to su mladi autoriteti, vreme u kojem živimo, a to, o tome su i tvoji filmovi. I evo, pre nekoliko dana ste obznanili da krećete. Jeste. Pa mislim, ti filmovi su kao, kako da kažem, nekakva ono duga veza u kojoj ste. Ja to stalno ponavljam, ali stvarno je tačno. I onda ako treba da živiš sa nekim filmom narednih, ne znam, makar 3 godine, onda bolje da se čovjek potrudi da to bude nešto novo, inspirativno i zanimljivo, da te 3 godine se ne bi pretvorile u nekakav pakao i neku lošu vezu. Tako da, zicer bi bio da smo rekli, ok, snimamo Pored mene 2 i to se dešava dan posle i u školskim klupama. Možda bi oni bili malo stariji kao u onom Beverly Hillsu kad 40-godišnjaci glume tinejdžere, ali pretpostavljam da bismo mogli to da izvučemo. Međutim, to mi nekako nije mi bila dobra ideja u startu. I onda sa Minjom Bogavac sam krenuo dosta rano zapravo da razgovaram o tome šta bi bio taj nastavak. I taj vremenski skok mi se učinio izuzetno zanimljivim. Tako da sad u stvari mi ne znamo šta se desilo za tih 10 godina i vidimo te likove prvi put, jeli, na 10-godišnjici mature. I polako saznajemo šta su u njihovim životima u Srbiji desilo u tom periodu. Da, slutim da nam nećeš mnogo reći. Dobro, pitam dokle mogu. Slavene, kad ste snimali Pored mene, jeste li imali osjećaj koliko će to uspešno i jako biti? Pa ja mislim da je cela čar i bila u tome što smo bili potpuno nesvesni toga. Zato što je to nekako počeo kao naš projekat na akademiji gde smo mi trebalo je samo da se upoznamo sa glumom pred kamerama. Ništa više, niti manje od toga. Međutim, umeđu vremenu nekako je to preraslo u pravi film koji je nama bio odlična platforma, ono koja nam je otvorila vrata kasnije za neke druge projekte i stvarno mi je čast što mi je to bio prvi film. Da, si li ti znao kakva će bomba da bude film i koliko će nagrada da dobije i koliko će da se priča o njemu? Pa ne, mislim, prvo, ne volim da razmišljam na taj način, drugo, ja sam, čini mi se, dosta skeptičan. Ja sam i za Šišanje bio skeptičan kako će biti prihvaćeno i za Šetanovog ratnika, pa su bili to najgledaniji, najnagrađivaniji filmovi tih sezona ili godina. Za Pored mene sam bio posebno negde rezervisan, jer kao radili smo nešto što je stvarno počelo kao eksperiment. To na klasi glume Mire Karanović i onda sam ja kao nešto s njima krenuo da eksperimentišem i onda kad sam video da tu zapravo ima mesa da se pozabavim nečim što je mene interesovalo odavno, a to je taj ono edukativni sistem. Zapravo i ono što on proizvodi, kao što kaže Minja Bogavac, kao neki najglomazniji zapravo sistem u okviru institucija državnih, u koji su uključeni ne samo učenici, nego i to njihovi roditelji i tako dalje. I video sam kako izgleda ta pozicija iza katedre i onda sam zapravo video potencijal da pokušamo, kad već to radimo, da napravimo nekakav bioskopski film. Imao sam tu sreću da se Branislav Jević uključio sa Hipnopolisom u produkciju vrlo rano. On je video te neke testove koje smo radili i jako dugo radimo i sarađujemo već na 3 filma. Ja uvijek insistiram na tome da napravim neku vrstu previzualizacije projekta kad prvi put predstavljam producentu. Znači, to bude, eto, malo formalnije i precizno artikulisano šta mi hoćemo u stvari. I on je rekao, pa da, mislim da ovo ima potencijal. Ali svakako nisam mogao da sanjam da će do te mere da postane ona nekakva generacijska priča i da će ljudima to toliko da znači i posle, evo, toliko godina da izaziva toliko interesovanja. Da, Slavene, koliko ti imaš godina? 26. Ti si tačno tu negde neka srednja generacija, srednja škola je daleko negde iza tebe, iza mene, mnogo, mnogo dalje, ali generacijski smo svi negde različiti i uvek se postavlja to pitanje autoriteta. U moje vreme, dok sam ja išla u srednju školu, su se žalili profesori da nisu dovoljno autoriteti. Ovo što sada vidimo tek je nebo i zemlja u odnosu na to vreme. Kako ti gledaš na celu tu priču? Gde su nestali autoriteti i mogli da se vrate?
Pa da, nekako moja generacija stvarno nije imala neke jake autoritete, tako je bilo i u mojoj srednjoj školi. Doduše ja sam iz Sombora pa smo imali možda pristojni u ophođenju prema autoritetima, ali da, nekako se to sve raštimalo poprilično i čini mi se da je to isključivo zbog toga što mi vidimo da to neki autoriteti se gube u toj kakofoniji nekih raznih glasova i informacija i onda vrlo teško zapravo odvojiti šta je tu ono što je ispravno, ono što je relevantno. A također, mislim, ti neki klasični autoriteti na koje smo navikli, to profesori i tako dalje, neki stubovi društva, su sada skrajnuti i vidiš da prosto ta funkcija više nije cenjena toliko, a onda u odnosu na to se određuješ i da li je taj neko autoritet za tebe ili ne. Mislim, su to isto i klinačke neke stvari koje se prolaze to baš u srednjoj školi, a da kasnije neko kad ostaneš potpuno sam, isto kao mi u filmu, što nas ono pusti posle iz te škole i kaže evo vi ovakvi ili onakvi ćete izaći u taj svet, onda kasnije tek analiziraš opet i zapravo utvrđuješ koji su to pravi autoriteti za sebe. Šta je ono što te vodi i šta je ono što ti biraš. Da. Da li se neke stvari menjaju kada se, dakle, bude malo stariji, kada se izabere fakultet, ti si docent, sad postao Stevane, umeđu vremenu predaješ već izvesno vreme, a mlad si, samim tim i bliži studentima, jel postoji kriza autoriteta na fakultetima umetničkim? Pa ja, da, ja nekako baš sam uveren u to da autoritet nekakva pozicija koja se mora da se zasluži. Dakle, ako je to dato samo po sebi bilo kako formalno postavljeno, pa sad treba da prihvatimo kao tu hijerarhiju, to može ili ne mora da funkcioniše, zavisi od raznih ono, spleta okolnosti zapravo. Ali mislim da pravi autoritet je onaj koji će da se dokaže i koji će da nekako zasluži tu poziciju. A to jedino može ono svojim znanjem i razumevanjem i ophođenjem prema studentima i to je, ajde da kažem, neki princip koji me vodi u toj paralelnoj karijeri profesora na Akademiji umetnosti. I za sada čini mi se da daje jako dobre rezultate. Dakle, ono, primjerom ću da pokažem šta je dobro i onda u nadi da će to neko ko prepozna imati najviše koristi iz toga. A ako ja dođem i pokušam da glumim autoritet, to je smešno. Mislim, stvarno smešno, posebno sad za ove neke generacije. To jednostavno ne funkcioniše. Da, to su stvari koje su vezane sad za afinitete i za studije konkretno, ali na primjer i porodica se strašno urušila i onda kada profesor ima sa nekim obesnim detetom kontakt, šta može da uradi? Šta bi ti kao profesor uradio ti se to desi? Zavisi opet koja je pozicija. Ja na fakultetu nadam se da nemam previše kontakata sa decom. Sad profesor u srednjoj školi i u osnovnoj školi u mnogo težoj poziciji u tom smislu. Mislim, ne kažem, ni ovi na fakultetu su formirane zrele ličnosti daleko od toga. Ali da smo hvalio zapravo, se sredno niko da ali kao, ajde kažem, makar bi trebalo da bude tako. Ali kažem, u tim nekim prvim stupnjevima ono, osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja, mislim da je užasno važno nekako pokušati da se iskopa kako uopšte dolazi do te situacije, šta je koren problema. Pa onda tu bi kao u idealnoj varijanti mogao da se uključi nekakav razgovor sa roditeljima, nekakav razgovor sa psiholozima, koji se često, nažalost, pretvori u parodiju s obzirom na to kakvi su roditelji i na šta liče ono, kao ponekad ljudi koji rade po tim institucijama koji bi trebalo da pomognu, a onda se sve na kraju vraća na tu ličnu inicijativu. Da li ti imaš ono psihofizičkih kapaciteta da jednostavno to guraš kao nešto više od ono pukog uđem, držim predavanje i izađem, nego da učestvuješ u tom procesu formatiranja, kako da kažem, svestranog formatiranja tih mladih ljudi na neki dublji, pametniji, kompletniji način. Da, sećam se kad sam gledala pored mene, dobro, gledala sam ga prvo sama, posle sam ga gledala i na televiziji i znam da sam razmišljala da li da svoje ćerke koja ima 12 godina dozvolim da gleda film, a mnogo je želela i odustala sam od toga jer mi je malo bila frka, iskreno da budem. Ti nisi roditelj još uvek, ali sa aspekta jednog mladog bića i čoveka koji igra u tom filmu, šta bi ti rekao? Da li treba tako mlađim, recimo, tinejdžerima dozvoliti da vide šta ih čeka u srednjoj školi, šta možda zaista postoji? Ja mislim da će se svakako sa tim sresti pre ili kasnije, ako ne i u nekom brutalnijem obliku, u zavisnosti od toga gde idu u školu i na koji način. Mislim, tu isto postoji i klip, film Maja Miloš, koji je također strašno brutalan u prikazivanju te stvarnosti, koja stvarno jeste stvarnost i realnost koja nas okružuje. Tako da, mislim da je negde korisno
videti to i nekako odrediti se u odnosu na to. Neki dan sam baš nešto slučajno ušao na jedan forum i čitao sam šta klinci pišu u odnosu na film Pored mene i onda se ispostavilo da je te teme koje su mi otvorili su super stvar gde onda oni posle o tome misle i određuju se u odnosu na te probleme koje smo mi tamo pokazali. I onda je puno lakše otvoriti bilo kakav dijalog ako je neko to već prethodno sve obuhvatio i servirao, pošto vrlo često pola tema ostaje nekako tabu i ostaje neizgovoreno zbog toga što se niko javno ne bavi njima. Tako da mislim da je u tom smislu stvarno Pored mene značajan film. Značajan za klince, a značajan i za neke starije generacije. Ja sam htio da kažem šta film, ako je on autentično, iskreno određen, zapravo može da omogući roditeljima. Može da im omogući da je u nekakvim laboratorijskim uslovima, dakle relativno sigurnim uslovima, zajedno sa detetom pogledaju to i krenu da pričaju o tome. Jer mislim da u stvari najveći problem je to guranje pod tepih. Ovo je kultura koja je ono gde je jedan od kamena temeljaca. Ovaj, da, nažalost, oni slučajno guranje pod tepih, samo sam pitala za starosnu granicu. Tako je, da. Kada je dete dovoljno spremno to da gleda. Pa starosna granica, kako da kažem, to je subjektivna procena roditelja. Ja pretpostavljam da već u tim godinama negde može da se pogleda, ali uz ključ. Uz razgovor, uz objašnjavanje, znači da ne bismo gurali po tepih jer se tako ništa ne rešava. Tako je. Stevan Filipović i Slaven Došlo, gosti su na N1 danas. Neminovno pričamo o filmu Pored mene, jeste da ima već 2 godine, ali taj film je zaista ostavio traga. Ali ono što je povod našeg razgovora danas je činjenica da će se snimati, tako reći, nastavak. Film Pored nas, malo više o tome, ukoliko budu hteli da pričaju, za nekoliko trenutaka. Stevan Filipović, reditelj i scenarista, i Slaven Došlo, glumac, gosti Tri tačke. Pričamo sad o filmu Pored nas, znači nastavak, reče ti već na početku. Snimaće se početkom 2018. tako da ćemo do kraja valjda godine imati priliku da ga vidimo. Nemoj da ga opet vide stranci pre nas. Videćemo. Pa ne, ja sam pokušao da izvučem informaciju. Kad ćemo. Da, rekla sam, ako budete hteli da pričate, to jest ti, jer ti vidim... Sad držiš se i tog principa koji je u svetu odavno ustanovljen, a to je da ni glumci ne znaju mnogo o onome što ih čeka. Tako je. Pa ja kažem, jako je važno sačuvati to nešto malo iznenađenja što možemo da sačuvamo. Za glumce je to deo nekakvog promišljenog procesa i imam razloga zašto hoću na taj način da doziram postepeno ulaze u celu tu priču. Što se tiče ostatka sveta i marketinga, sad toliko lako saznajemo zapravo te spoilere, takozvane u stvari otkrivanje informacije o čemu se radi u nekom filmu, da je teško sačuvati magiju. A magija je važna komponenta cele te priče. I ja sam, da, nekako za pored nas smo, kažem, pokušali evo sad da napravimo dovoljnu distancu da ljudi ne mogu da provale baš tačno šta će tu da se dešava, a da vide da je nešto dosta drugačije i dosta različito. Da, u suštini ono što sam ja uspela da ustanovim, evo sada možda neki prvi put gledaju, mada pre nekoliko dana ste porinuli ovaj teaser trailer, svi oni dobijaju neki poziv. Da, da. To je ono što i ti znaš. Tako je, svi dobijamo poziv za jedan reality, nešto slično Survivoru, ali potpuno drugačije. I opet se nalaze svi ti likovi iz prethodnog filma, samo u malo izmenjenim uslovima na otvorenom u prirodi i takmiče se za jednu nagradu, što konkretno znači da su svi u direktnom sukobu jedni sa drugima. A sad, u zavisnosti od toga koliko je kome život krenuo na ovu ili onu stranu tih 10 godina, onda su im motivacije različite, pa će biti zanimljivo vidjeti koliko su se promenili i ko se tu sad sa kim sukobljava i na koji način. Dobro, dok gledaju gledaoci, pošto se već vidi da se manje više svi obraduju tom pozivu, ne mogu da ne pomenem tvoj lik. Za mnoge konzervativne gledaoce, mada je to zaista neverovatno već u 21. veku, ali tvoj lik je bio dosta kontroverzan. Iako je 1000 puta viđeno svašta i slično na filmu i ljudi još uvek mnogi nisu navikli. Ti si se dosta dobro s tim izneo. Pa nekako...
prvo, strašno je da zanimljivo na početku imati tako intrigantnu ulogu, dobiti nešto što već znaš da će privući pažnju. Unapred nekako se to oseti. Drugo, zanimljivo je imati dovoljno prostora i dovoljno slojeva da, kao glumac da ti to igraš, a mislim stvarno da sam pored mene ja to imao. A što se tiče ovih stvari, stvarno, toliko nekih banalnih vulgarnosti prisustvujemo svakodnevno nekim stvarima koje su, kako kažem, puno neprimerenije nego što je u pitanju lik Lazara i cela njegova priča koja je onako vrlo ljudska. Da. Meni je svakako bilo zanimljivo, a sve ove kasnije stvari su, mislim, te reakcije i to su nebitne, pošto jednom kada vi donesete ono odluku da ćete potpuno da se posvetite tome i da stojite iza toga, onda stvarno nema tu puno kolebanja. Da. Malo pre si ti pomenuo reč zicer. Ti nisi ni mogao da ideš na zicer. Ti u toj generaciji glumaca morao si da imaš publici faktički nepoznate mlade ljude i uspeo si sa tim da napraviš jedan neverovatan uspeh i onda apsolutno pobijaš sva ova neka pravila struke svoje gde ljudi najčešće idu na zicer. Koliko god da su dobri, naši glumci stalno igraju jedni te isti, da. To svi komentarišu. Pa eto, ja sam rizikovao i sa Šajtanom i sa Šišanjem i sa Pored mene i svaki put se nekako isplatilo i svaki put je lansiralo novu generaciju mladih glumaca i to je stvarno neki najveći kompliment koji možete da dobijete. Ono drugo pitanje koje recimo dobijam užasno često, to kao ono klasično da li film može da menja stvarnost. E pa za Pored mene nekako direktnom primjeru vidite da može da menja. Ja sam pre par dana dobio recimo na Twitteru neku poruku on private kao messages, gde kao neki klinac piše da ovaj film mi je promenio život, užasno puno mi je pomogao i tako dalje. A to je recimo 100 poruka takva koju sam dobio, pretpostavljam Slaven dobio još više. Ja sam dobio isto. I to je stvarno onda neverovatno emotivno, kad kao reditelj možete tu vrstu feedbacka da dobijete, kao autori filma da dobijete tu vrstu feedbacka. Ja znam da taj film puno znači toj generaciji i upravo zato smo vrlo pažljivo razmišljali o tome šta zapravo treba da bude taj nastavak i kakav treba da bude nastavak. I onda jedna od inspiracija, baš da ne bi bio taj zicer, pošto prvi put smo rizikovali, drugi put ne bi bio rizik ako bi bio direktan nastavak. E onda kažem, inspiracija je bio roman Williama Goldinga, Gospodar Muva iz 50-ih godina, koji priča o nekoj vrsti sličnog ono, sociološkog eksperimenta. Dakle, mladi ljudi koji su otrgnuti od onoga što zovemo civilizacija, stavljeni u neko okruženje neke sirove, divlje prirode i kako se onda oni ophode jedni prema drugima u toj situaciji. Dakle, gde su potencijalno životno ugroženi, vrlo surovo, misliš da tvoj opstanak ono zavisi od toga koliko ćeš da, u stvari to je i tema, od čega zavisi opstanak, da li zavisi od empatije i od toga kao, da li si dobar prema drugim ljudima ili da li ćeš na njihovoj grbači negde da pokušaš da osiguraš sopstvenu egzistenciju. Tako da to su te centralne teme koje stvarno prenosimo iz prvog dela, ali se bavimo na mnogo širem platnu ovaj put svim tim pričama. Kad počinjete snimanje? Maj 2000, ove, sledeće, 18. Tebe gde možemo da gledamo u pozorištu sve sad? U pozorištu na Terazijama, Fantom iz opere, Zvezdara teatar Gozba, Novo doba u Bitev teatru, Aladin u Boško Buhi, Glavo luda na Terazijama takođe i da, Carstvo nebesko u Narodnom. I sad kad krene snimanje, bit će veselo. Biće veselo, da. Hvala vam što ste bili moji gosti danas. Pogledat ćemo ovaj trailer još jednom, čisto eto, da potvrdimo, film se snima i radujemo se tome. Retko se snimaju filmovi, mislim, teško se snimaju, to sam htjela kažem, filmovi u Srbiji i svaki reditelj uvek želi da ono malo što uspe da izvede, da iza njega ostane, ti eto već imaš sreću da nekoliko filmova onako su baš ostavili traga i to je super. Hvala. Hvala što ste bili moji gosti danas. Hvala. Bilo zadovoljstvo. Do sljedećeg gledanja, doviđenja.
generacija.